Eto, lep prilog, a sad idemo na mnogo manje lepe teme, da ne kažem veoma grozne teme. A ipak u vezi tih groznih tema imamo jednu šarmantnu, prijatnu gošću, to je dr. Jelena Jović iz Instituta za zaštitu bilja. Pa, predlažem da prvo pogledamo prilog da vidimo kakve je problema, onda ćemo vidjeti da li postoji neko rešenje. Da pogledamo prilog. Pojedinim ratarima suša nije jedini problem koji je zadavao glavobolje ove godine. Iako su poljoprivrednici koji imaju parcele pod kukuruzom pretrpeli ogromnu štetu prouzrokovanu sušnim periodom, oni ipak imaju prinos. Količinski mali i ne baš najbolje kvalitete, ali dovoljno da se pokriju makar osnovni troškovi. Šta ukoliko se pored suše pojavi i bolest koja uništi sav rod? I na kraju ostanete apsolutno bez ičega. Upravo ovo dogodilo se rataru Negoslavu Pajiću iz Dubravice, kao i njegovim komšijama koji su zasejali isti hibrid. Po rečima ovih poljoprivrednika, kukuruz se odlično borio sa sušom, ali paradoksalno, posle kiše, kukuruz je počeo da propada. Posejao sam KVS hibrid Kermes i znači 3.15 kinja sam bacio đubre. Bilo je sve u redu do onih poslednjih kiša, kad su bila obilne kiše, znači bio je bujan, sve je bilo među najboljima kukuruz je bio. E, kasnije, posle, znači jedno dve nedelje, kada sam prolazio slučajno, ja sam primetio crvenilo. Znači, crvenilo, ja sam svratio na njivu da pogledam i video sam da to zahvatilo celu njivu. Znači, ja sam zvao KVS Bojana Draškovića da dođe da pogleda. On obećavao mi, a nije hteo da dođe. I nije došao. I to je ostalo na tome. Znači, hibrid se vidi kakav je, u kom stanju, ja sad šta drugo da kažem. Od kukuruza nema ništa, znači nema ničega. Kad je kupovao za sebe, on kupio meni seme i posejao i na moju njivu, koja je lošija zemlja, ali sam ja bacio malo više đubriva, ta 3.15, pa ta što je njiva lošija, ona sa tim đubrivom je pospešeno, pa je bio kukuruz. Kogod prođe, šta si uradio, kako je to neko dobar kukuruz. I isto podneo sušu, fantastično. Videli smo njivu koja je upropaštena, jednostavno nema skoro ništa da se obere. A nije samo zbog suše. Ja verujem da nije. Možda dođe bilo ko drugi da pogleda, pa da se sam uveri. Kad sam otišao na njivu, ja sam imao šta i da vidim. Nema. Uđem unutra, mislio sam da je to samo s polja. Međutim, i unutra i kukuruz je, kako da kažem, nema ništa, negde nema ništa, negde. Iako ima nešto krenulo, to je, sačuvaj Bože, na ništa ne liči. Posavetovali su se sa mnogim stručnim ljudima, ali konkretan odgovor nisu dobili ni do danas. Odličan zelen kukuruz, koji se herojski borio protiv suše, zaprepastio ove ratare odmah posle kiše, kada su u obilasku parcela videli crven, suv i trug kukuruz. Brojna pitanja su ih tada zaokupila. Pravilne i redovne agrotehničke mere, plodna zemlja, kukuruz odlično podnosio sušu i na kraju zdravog ploda nema. Šta je prouzrokovalo ovaj problem? Sudeći po biljkama na kojima se jasno vidi purpurna boja rasuta po listu, i karakteristični sitni klipovi, ova njiva je između ostalog pogođena crvenilom kukuruza. Radi se o ozbiljnoj bolesti čiji je prouzrokovač fitoplazma koji na kukuruz prenosi insekt iz familije cikada. Ipak, definitivan odgovor na ovo pitanje ostaje za sada nepoznat ovim poljoprivrednicima, koji su posumnjali da hibrid kukuruza ima veze sa pojavom bolesti. Razgovarao sam u institut sa ljudima, oni kažu to je tako, imao si sreću ili nesreću, napala ga je, šta znam, larve neke ili šta znam još šta je tu. Tako da ja, ali ja od toga sve nemam ništa, od kukuruza baš bukvalno nemam ništa. Znači, nije samo u pitanju suša, već znači bolest. Bolest. Hibrid je ili bolestan ili nešto je, ne znam.
I kada saznaju tačan razlog ovako lošeg stanja kukuruza, to im neće nadomestiti propalu godinu. Bez roda, bez zarade ili makar prihoda da se pokriju osnovni troškovi. U ovoj situaciji najteže je Negoslavu Pajiću, kojem je ovo osnovni vid prihoda. Njegovim komšijama penzija omogućava da se preživi do naredne setve. Sreća što imam tu malu penziju, ako bude, kao što kaže Krko Bajić, komšija dao, dobro će bude da ima nešto. Ja moram da očistim njivu. Da bi sledeće godine nešto drugo radio, ja to moram da uradim. Znači, moram da spremim za sledeću setvu. Za sledeću godinu, znači, moram da spremim njivu. A to su troškovi, a to mi mora da uradimo. Nema ko drugi. Ja ću preživjeti. Ovaj moj komšija, on je uništen za celu godinu, jer on bukvalno nema štim da hrani stoku. Stoku ako proda, sad, šta će posle prodavati, nema čega da živi. I šta mi tu sad radimo, to će da izdržimo. Ako možemo, će da izdržimo, ako ne možemo. Propadamo i to je. Ove godine su naročito pogođeni konkretno ovi poljoprivrednici. Ovo je prvo zabeleženo masovno pojavljivanje crvenilo kukuruza u stigu. Međutim, postavlja se pitanje, šta će se dogoditi ako crvenilo kukuruza nastavi da se širi po Srbiji i sledeće godine pogodi još veće površine? A između oslog, to pitanje ćemo postaviti i dr. Kijović, koji je sa nama ovde u studiju. Pre svega, doktorka, da li možete da potvorite, vi ste videli ove snimke, da li je to zaista crvenilo kukuruza? Vi ste bili u stigu pre par dana. Da, dakle, to jesu simptomi crvenilo kukuruza, ali konkretno prisustvo bolesti je moguće jedino analizama DNK potvrditi. Na osnovu simptoma rekli bi da je u pitanju crvenilo kukuruza, ali kažem, precizno budemo sigurni da je to baš stobur fitoplazma koja uzrokuje crvenog kukuruza, morali bi da uradimo DNK analize tog kukuruza. A kako je to bolest crvenog kukuruza? To se pojavilo se pre par godina, neka priča o tome, pa je to onda malo zastalo, pa je nešto bilo, nije bilo, ali nije to nešto obraćeno pažnje na samu bolest. Vidimo, čujemo ove simptome, kukuruz je super izgledao, napredovao, zelen, jak, čak dobro podnosi suši, onda jedan put krene da nestaje, da crveni i da se suši. Jeste. O čemu se tu radi, zašto to? Od početka. Prvo, sama bolest crvenog kukuruza je prvi put na teritoriji Srbije registrovana 50. godina prošlog veka i javljala se kasnije sporadično tokom 80. godine, da bi početkom novog milenijuma, odnosno 2003. godine, počelo intenzivna pojava simptoma crvenog kukuruza, prvenstveno na teritoriji Južnog Banata, dakle oblast Kovačice i Uzdina. Sama bolest je prouzrokovana stolbur fitoplazmom koji prenosi cikada, insekt, koji se zove cikada kukuruza, latinski Reptilus panzeri, on svojom ishranom, sisajući sokove kukuruza, u stvari prenosi fitoplazmu koja je bakterij. Konkretno je tipično da se crvenilo kukuruza pojavi iznenada, kao što su i opisali proizvođači. Otprilike 30 dana od pojave same cikade na kukuruzu i početka ishrane, 30 dana kasnije se iznenada jave prvi simptomi crvenilog kukuruza i onda se oni rapidno razvijaju. A na kojim površinama, kako, zašto vidimo pogođena je ta jedna njiva koja je bila baš najbujnija u tom regionu? Kako posle, zašto neki pogođeni, neki nije, imali to neko naučno objašnjenje? Ovako, dakle, svi insekti, posebno cikade koje se hrane sokovima samih biljaka, su privučene, naravno, biljkama koje su dobro prihranjivane, biljkama koje rastu na kvalitetnoj zemlji, koje imaju dovoljno vlage. To da li cikada preferira određene hibride više, ne postoje podaci o tome. Ne znamo da li na nekim hibridima neke hibride češće posećuju, ali u svakom slučaju na svim hibridima se simptomi javljaju. Po našim analizama na svim hibridima se javljaju simptomi. Jedino, sav kukuruz je osetljiv? Sav kukuruz je osetljiv, jedino što se ta ekspresija samih simptoma može razlikovati. Odnosno, pojedini hibridi mogu malo više da žute, a ne da crvene, a pojedini hibridi mogu odmah da se osuše, da nemaju tu fazu gde prvo list pocrveni, pa se zatim osuši, već da se odmah osuši. Ili da požuti, pa da se osuši. Da. Ili sve mešovite. Doktor Kojović, a koliko je ta bolest rasprostranjena? Ako vidimo da je, recimo, ovde samo stvar, hibrid utiče u tom smislu kako će se bolest manifestovati, koliko je ekonomski značajna ta bolest crvenila kukuruza
Koliko je to rašireno? Evo, na primjer, u Banatu? Dakle, izuzetno. Prisutno je na teritoriji cijele Vojvodine. Dakle, mi od 2005. intenzivno proučavamo bolest crvenog kukuruza i samog insekta vektora. I utvrdili smo epidemiološki ciklus. Šta utiče na to da se bolest... Šta utiče? Rotacija kukuruz pšenica. Šta, to je posebno opasno? To posebno pogoduje razvoju insekta koji prenosi bolest u izuzetno visokoj brojnosti. Dakle, ako je u roteciji kukuruz pšenica, pšenica omogućava larvama te cikade se izuzetno uspešno i u velikom broju razviju i da u trenutku kada se pojavljuje cikada na kukuruzu, da se ona pojavi u izuzetno visokoj brojnosti, jer cikada kao larva se razvija na polju pšenice i onda kada pređe u adulta, u odraslu jedinku, ona pređe na susedno polje kukuruza i tada prenosi bolest. Da, veoma korisna informacija za sve poljoprivrednike, ali ja sam sprekinuo, možete samo da nam kažete to ekonomski znači, da li tu postoje neke procene o štetama i ostalo? Analize koje smo i eksperimente koje smo mi obavljali, ti eksperimenti su pokazali prvo da je bolest prisutna na teritoriji cele Vojvodine, da je prisutna takođe i u istočnoj Srbiji i da i u godinama kada poljoprivrednicima deluje da nemaju crvenilo kukuruza, da čak i u tim godinama, dakle kad su simptomi daleko slabije vidljivi, je najmanje 10% prinosa manje zbog samog crvenog kukuruza, odnosno zbog prisutnosti same bakterije. Jer u godinama... 10%? 10%. Najmanje 10%. Najmanje 10%. Dobro, vi ste naučnik i se bavite tim naučnim informacijama. Da li vi imate neke informacije ili neko preduzima nešto povodom toga, povodom 10% kukuruza, to je masa? Jasno. Naravno, sarađujem sa Ministarstvom poljoprivrede, sa Upravom za zaštitu bilja, redovnih obaveštavamo o tome koliko je prisutna bolest, koliko je prisutna cikada, kolike su štete. Oni su jedno vreme finansirali projekat kojim smo mi od 2009. godine, ne, jer nemaju sredstva za takve vrste. Za takve vrste projekata više nemaju sredstva. Da, to je žalost. Ako mogu samo pomenem, Evropska agencija za zaštitu bilja je od februara ove godine crvenilo kukuruza stavila na alert listu za celu teritoriju Evrope. Dakle, to je bolest koja se širi, koja se očekuje u manje više svima. Vrlo kratko pitanje za vas, to je vrlo, vrlo kratko pitanje za vas, da li se širi semenom? Pošto ljudi to ovako počinje neka špekulacija. Mi trenutno izvodimo eksperimente da definitivno dokažemo da to nije tako, ali po svim naučnim istraživanjima fitoplazme se ne mogu prenositi semen. Dakle, seme ne može da bude uzrok, ali mnogo šta drugo, a čuli ste posebno rotacije kukuruz pšenice, može. Doktor Kujović, mi se zahvaljujemo, veoma korisna informacija, eto, sva sreća, pa imamo još uvek u ovoj zemlji naučnike koji mogu da daju neki konkretan odgovor i da konkretno pomognu poljoprivrednicima. No, kukuruz neće biti ove godine nešto dobar. To je svima jasno, ali da li će ipak biti dobrog vina? Marija? Pa, izgleda da hoće. Kažu vinari, 2012. godina, zlatna berba, kažu bit će dobro vino. Mi smo bili u okolini Šida, snimili smo početak berbe sorte Traminca i hteli smo da vas upoznamo sa jednom mladom, ali perspektivnom vinarijom Molovin. Možda da vam negde...